Zapravo, prvo treba da odgovorimo na pitanje šta je najdublji smisao ovog projekta. Jer bi neko mogao da zaključi da smo sve ove ljude koji su angažovani na projektu i sav ovaj novac koji će biti usmeren na projekat mogli da angažujemo za neku drugu stvar. A najdublji smisao ovog projekta je, ja sam to napisao u objavi na Instagramu, pa sam naišao malo i na kritike u komentarima, je da Novi Sad povrati svoju dušu. I ja stojim na tom stanovištu. Jedna moja poznanica je uzvratila komentarom da Novi Sad je uvek imao svoju dušu. To je delimično tačno, ali je vremenom zbog toga što ovaj projekat iz mnogo razloga generacije koje su nama prethodile nisu ušle, vremenom je tu dušu počeo da gubi i počeo je da se pretvara u čoveka betona. A ovde, kroz ovaj projekat, kroz jednu simboličku, praktičnu vezu između prošlosti, pre svega našeg, srpskog naroda, u Novom Sadu i u Vojvodini, kroz istovremeno i rekonstrukciju kraja koji će imati bolju budućnost za kulturne sadržaje, za turizam, za predstavljanje Novog Sada, za pronalaženje jedne vrste nove novosadske matrice u svakom smislu, ovaj projekat će ipak to značiti. Da pronađemo ponovo svoje ishodište, da pronađemo ponovo svoju tačku oslonca i da kroz, a verujem da će to Zavod za zaštitu spomenika uraditi, o tome nije bilo reči na predstavljanju projekta, kroz obeležavanje, gotovo svaka peta ili šesta kuća će imati jednu vrstu table na kojoj ćemo objasniti ko je sve od naših velikana uživeo, šta je stvarao i kako su nastajale te najvažnije duhovne, najvažniji duhovni temelji koje mi zapravo sada živimo. To je najdublji smisao ovog projekta. To zapravo znači da je ovo jedan ogroman posao, verovatno većina vas nije ni svesna, odgovornosti, složenosti, procedure, tehnološke i tehničke procedure, angažovanja velikog broja ljudi koji će, verujem, ovaj posao uspešno realizovati. Imaćemo, dakle, sveobuhvatnu rekonstrukciju infrastrukture, krovova, fasada, delimično i stolarije na brojnim objektima, potpuno novu regulaciju saobraćaja, uvođenje pešačkih zona, biciklističkog saobraćaja, novu rasvetu, novo zelenilo, dakle, jednu osnovu i za nove sadržaje u samom kraju. Ti novi sadržaje treba da budu vezani za buduće muzeje, za duhovne centre, kao što je, naravno, Almaška crkva, tu je, naravno, i Saborni hram koji je na obodu ovog kraja i Nikolajevska koja je samo preko puta, praktično preko Pašićeve ulice, i tu ćemo ovaj godin investirati u uređenje porte. Tu je Matica Srpska, tu je naravno već sada ovaj živi kulturni, odnosno živeći kulturni centar Svilara i verujem mnogi drugi brojni sadržaji u budućnosti, jer će se transformacijom kraja zapravo omogućiti da imamo i neke zanate, da imamo i neke možda restorane svedene, dakle ne sa bukom i sa arlaukanjem, nego svedene za potrebe turizma, kao što to već imamo u drugim svetskim kvartovima sa ovakvim značajem.